vaš roman, ki govori o avtobiografski roman, je to govori o izkušnji mladeniča v okupiranem Sarajevu. Zdaj prva stvar, ki jo človek opazi, ko začne brati vaš roman, je seveda stil. Nekdo je poimenoval ta stil haiku proza. Mene pa zanima, ali je bila izbira stila pisanja zavestno dejanje, ali ste stil našli vi, ali je stil, da rečemo na narekovajih, našel vas, oziroma ali mislite, da bi tako dobro knjigo lahko napisali tudi v drugačnem stilu? Da, to što ste rekli je stvar o kojoj ja stalno razmišljam. Prije pisanja romana i decenijama prije i za vrijeme pisanja romana i danas već objavljeno, na neki način prošlost. Mislim da to da li je stil našao mene ili ja stil, čini mi se da stil koji sve druge stvari koje vrijede u životu, one se opiru da budu jednostavno nađene. One čekaju naš trud, čekaju naše pomjeranje, čekaju da savladamo građu, da bi dozvolili da to koristimo. Tako bih rekao, da čovjek pisac traži stil, a stil mu ne da ga nađe tek tako. Ja sam u vrijeme pisanja romana, popravljanja, još uvijek se borio s njim, borio sam se sa svakom rečenicom da mi ona zvuči onako kako bih ja volio, ne znajući tačno čemu idem, ali tražio sam način koji će meni odgovarati, tražio sam ritam koji će meni odgovarati, tražio sam rečenicu koja će mi odgovarati. Da je rečenica jedna školska, je, tako kažem, stvar učiteljica koji pričaju rečenicama, ona u stvarnosti ne postoji toliko, ali postoji u pisanju potreba da svaka misao bude jasna, da bude istinita, da bude jaka na kraju krajeva. I u tome je zapravo pisanje. Sve drugo u pisanju je drugo. Ako nemamo stil, nemamo ništa. Ako imamo stil zbog stila, radi fascinacije, radi rutine, radi pokazivanja da vladamo nekim postupkom, ili da možemo dosljedno nešto provesti, opet nemamo ništa, jer čitalac traži da mu se istinita stvar, lijepa stvar, posebna stvar kaže na poseban način. To je, mislim, što čitalac hoće. Svaki je čovjek u stvarnosti zasićen blebetanjem ljudi oko sebe, zasićen svojim vlastitim pričanjem koje najčešće je dosadno i banalno. Čitanjem knjiga on traži to posebno ljudsko iskustvo ispričano na poseban način. To je, čini mi se, što književnost treba. Jesam dobro objasnio, Karmen? Dobro. Torej, pisateljska disciplina, je to to? Rekli ste, popravljal sem. Da. Mislim, koliko sam imao ispravaka, nema im kraja. I da sad ispravljam, da sad otvorim ponovo taj tekst, znam u glavi koje bi rečenice ponovo drugačije napisao. Ali u jednom trenutku sam morao se pomiriti s tim, morao sam ga ostaviti, morao sam mu reći ti sad ideš dalje sam, ja idem dalje i to je to. U tom trenutku sam imao toliko pameti, to je bilo najbolje što sam mogao s onim što sam imao godina i pameti, iskustva i svjestan da to može bolje se napisati. Išao sam dalje, ostavio sam. Dovolj, ne? Da. Veliko bralcev, vključno z mano, piše, da so roman, ko sem bil Hodža, prebrali v enem dahu, v enem, 2 dneh, čeprav je obsežen, ne, smo prej pokazali, koliko 400 strani v slovenskem jeziku, če se ne motim, če ne celo več. Kaj je tisto, mislite, kar tako potegne bralce? Dobro, stil je ena stvar, ne? Tempo, ki ga ta stil narekuje, ampak kaj še? Ali ja mislim da je stil jedna stvar, druga stvar koja je još važnija za čitalaca. Mislim da čitalac treba da stil, da ga osjeti, da ga prihvati u jednom trenutku, poslije prvog otpora. Jer puno mi je ljudi reklo da su imali otpor u čitanju u mom načinu. Ali ako svladamo taj prvi otpor čitalaca, jer čitalac se s pravom otpire knjigama, jer većina knjiga koje su oko njega su gluposti. Većina knjiga napisanih i književnih i neknjiževnih ne vrijedi čitanje. I tako da se čitalac pravom istinito opire čitanju bilo čega.
razmišljajući, pretpostavljam instinktivno šta ovaj čovjek hoće, zbog čega ja da čitam sad ovih njegovih 500 strana, 400 strana, šta će mi to? Kad sladamo to, ono što čitalac po meni treba, kad sam ja čitalac, a uvijek sam čitalac, skoro nikad nisam pisao, treba neku vrstu istinitosti. To nije prepričavanje života. Desilo se ovo zato što je bilo to i moj život težak i vi čitajte to što je moj život bio težak. To nije ništa. Svaki je život težak. Svako je povijesno iskustvo teško. Čitaocu treba da je to istinito na dublji način, da će on svoj život moći vidjeti kroz tu priču. Svoj život koji nije ni znao, svoje iskustvo koje je u nekom drugom čovjeku, na drugom mjestu, drugom vremenu. Mislim, ta vrsta istinitosti treba čitaocu. Treba mu na kraju krajeva osjećaj koji imamo u životu, da stojeći na ovoj tački, u ovom vremenu, u ovom mjestu, mi ne znamo šta će biti dalje, ali nas život mami. Tako i čitaoca treba da mami knjiga, da on ne zna u kojem smjeru on ide, ali da ga neko vozi dobro, da ga vozi u pravom smjeru i da će mu dati neko zadovoljstvo. Čitalac na kraju krajeva je interesđija, kao i svaki čovjek. Hoće da od čitanja dobije neku korist. Hoće da nahrani dušu. To što mi trebamo pružiti to. V slovenščini rečemo nekako tako, da bralca knjiga nagovori. Je to v redu? Tako je, 100% tačno. Čitalac je roba. Omenili ste že sami, ali je to popis vašega življenja, ali da ni popis vašega življenja. Zanima me, v romanu omenjate, pišete dnevnika, vse skozi glavni junak zapisuje dnevnik. Zdaj me zanima, koliko je imaginacije, koliko je v resnici popis dnevnika ta roman. Na trenutke se zdijo detajli tako neverjetni, da je nemogoče, da bi bili ustvarjeni z imaginacijo. Koliko je? Pol? Kako je to? To me zanima kot bralko. A što više vrijeme prolazi, ni ja nisam siguran koliko je šta. Činim se da su me likovi i priča i sve to u što sam, da tako kažem, naivno ušao, misleći da ću ih moći kontrolisati, da ću moći kroz njih reći ono što ja hoću, da ću moći dozirati imaginaciju i stvarnost na pravi način. Sad vidim da je to bilo naivno i da knjiga, da priča, ona ima svoje, ja sam samo mogao zaviriti u jednu stvarnost, nisam mogao manipulisati njom, ona je jača od pisma. Tako da na vaše pitanje danas, 5 godina posle objavljivanja, možda 10 godina od pisanja, mislim da ne znam koliko je stvarnosti u njemu. Znam tačno šta nije stvarnost bila, ali kad čitam ja pomislim, pa nisi mogao ovo izmisliti. Eto, to je odgovor. Koliko je pri pisanju igrala vloge časovna distanca? Ali je pomagala, ali ste nasprotno morali to časovno distanco uničiti, se nekako potopiti nazaj v preteklost, da ste lahko pisali? In še eno podvprašanje. Pred dnevi sem govorila podoben pogovor, ko zdaj z vami, posnela z Milenkom Jergovičem, kasneje si ga bodo lahko naši poslušalci, gledalci ogledali. In on je rekel, vprašala sem ga, če je rodbina, rod, njegova psihoterapija bila, pa je rekel ne, zato ker še vedno enako boli. Psihoterapija bi pa morala pomagati, da ne boli. Torej pod vprašanje, seveda, ali je pomagalo pri vaši bolečini, to je pod vprašanje. Prvo vprašanje pa časovna distanca. Pa, mislim, da mi je neko, sad kad razmišljam, da mi je neko 95. ili 96. rekao ovo što bi ja sad samom sebi rekao u postupku, idi ovako, idi ovim putem. Da bi mogao napisati nešto, možda 20% ovoga. Ali ne zbog udaljenosti od događaja,
nego zbog svoje pameti. Meni je trebalo više pameti za pisanje nego za življenje. Ta vrsta udaljenosti događaja je meni trebala. Tako bih rekao. A da li samo pisanje liječi od događaja i to, mislim, na neki način, to nije psihoterapija, nije ništa, nema psihoterapije na svijetu. Ali ima čovjekova potreba da se suoči s nečim i da ga razloži na detalje, da ga vidi u kontekstu i da ga ponovo proživi, da tako kažem. Sva ta mjesta i teme, ljudi, atmosfere, one su bili u meni na neki način opsetivne. I danas me nije to popustilo i danas me to zanima. Ali imam osjećaj da sam ipak nešto od toga iskoristio. Zdaj le vas nisem na koncu dobro slišala, nič ne de. Nekdo je zapisal, da je, ko sem bil hodža, poklon ljudem, svetlobi in temi znotraj vsakogar od nas, to zdaj citiram. Jaz sama sebe bom zdaj še citirala, jaz sem napisala, da je to zgodba o dobrem in zlem, največ pa v tistem vmes. Za vas, Damir, zgodba o čem je zgodba, ko sem bil hodža? Pa to što ste rekli, jedno i drugo mi godi. Ne bi usudio se sam o svom romanu nešto tako reći. Ali mislim da je za mene ovaj roman, koji sve drugo u životu, da on pokušava pristupiti na sličan način, da je to jedna bila borba. Jedan izazov da svladam tu materiju, da svladam rečenicu, stranicu. Tako da je to za mene na neki način kronika moje borbe sa građom. S drugim piscima koji mi sjede za vratom svojim dobrim knjigama i koje sam htio na neki način obraditi pišući ovu knjigu. Spet slabo slišim, slabo razumem, Damir, se upravičujem. Grem naprej po svojih vprašanjih. 3 teme sem jaz zaznala v tem romanu. Ena je odrešilna moč umetnosti, druga je samodisciplina. Aha, smo izgubili Damirja? Zdi se mi, da smo izgubili Damirja, zato sem ga tudi jaz na koncu zelo slabo slišala. Bom jaz kar poskušala medtem, ko ponovno vzpostavljamo zvezo. Aha, že imamo. To gre hitro. Evo me ponovo. Damir, ponovno pozdravljeni, živijo. Zdravo bili, Karmen. Lepo, da sva znova tako hitro vzpostavila zvezo, zato se pa nismo slišali na koncu. Torej, začela sem razlagati v sporočilih, ki sem jih jaz zaznala v vašem romanu. Torej, odrešilna moč umetnosti, moč samodiscipline. Najbolj zanimivo se mi je zdelo, če seveda smem se, je pa seveda žalostno. Ne? Najbolj discipliniran junak je bil junak. Mislim, najbolj discipliniran nastopajoči v romanu je bil junak. Medtem ko vojaške enote, vojaki v veliki večini, ki jih opisujete, bi težko rekli, da je šlo za kakršnokoli disciplino. In tretje sporočilo je seveda ljubezen. Veliko ljudi, ki so brali ta roman, so rekli ljubezen. Ali bi bilo, kako naj vprašam, bom vprašala kar naravnost, bi bilo brez ljubezenske zgodbe za vas enako, drugače? To je teško pitanje. Ovo što se tiče discipline, to mi je lako, to je tačno. Što se tiče umjetnosti, to je isto lako, jer je tačno. I to su stvari koje se mogu kontrolisati. Umjetnost samo treba prepoznati oko sebe i koristiti druge knjige koje smo čitali. Disciplina zavisi od nas, ona je ipak lagana. I ona je na neki način spasenje za ovog čovjeka, mog lika. A i za svakog čovjeka. Ne puka disciplina kao u smislu države, ne disciplina kao poslušnost, nego disciplina kao odnos prema sebi i prema zadacima koje sam sebi postaviš. I to jest važno za njega, ali ono što omogućava cijeli roman i cijelo njegovo preživljavanje i na kraju krajeva daje priči smisao potpuni je odnos njih dvoje. Ja, kad sam krenuo pisati to, nisam znao šta ću naći unutra u tom odnosu.
kako će se on razvijati, šta ću moći od toga napisati, šta neću moći napisati, šta će mi se, koja vrsta dijaloga će biti moguće da napišem, koje situacije će biti moguće da napišem, koje će biti nemoguće, neke se opiru pisanja, neke su previše bile za mene, neke su me iznenadile da sam mogao napisati, neke su me iznenadile da nisam mogao napisati. A mislim da je taj odnos prema tom liku i prema oboje njih za mene bio, morao sam izgledati neki odnos poštovanja prema njima, tako da kažem, naglašenog poštovanja, njihove slobode prema svakom liku, da bi se oni otvorili, da bi oni dali meni kao piscu ono što mi treba. Oni su kao neki dobri glumci, kao ljudi koji imaju neku ulogu u životu i oni se opiru diktaturi pisca koji hoće daj mi ovo, daj mi ono, daj mi ovakav odnos, daj mi ovakav dijalog. To neće, on hoće ono što je njihovo, a ne što sam ja zamislio. Ja sam pokušavao da ih slušam dobro, da budem tu kao režiser, da tako kažem, ne kao dirigent, nego kao režiser koji pažljivo radi s njima, pušta ih, dovodi ih u neke situacije, potiče ih, pa kao ovo može, ovo ti neću, ovo ću ti reći, ovo ti neću reći, tako. Možda je to najbliže nekom novinarskom pristupu, ti moraš iz čovjeka izvući nešto, ne ga dobro pitanjima, podacima, nego s njim razgovarati na način da on osjeti smisao tog razgovora. Eto, tako bih rekao. Jel ste na tragu vaše pitanje? Sam se hotela zahvaliti za to iskrenost, pa za razkrivanje teh pisateljskih skrivnosti, no, če lahko temu tako rečem. Še ena stvar, ki je zelo pomembna, nisva povedala niti našim poslušalcem in gledalkam, poslušalkam. Vaš junak se v začetku vojne znajde v Sarajevu, bova temu rekla, na napačni strani, v soseski Grbavica. Mlad fant, ki ga kasneje prisilno rekrutirajo v delovni vod. In tam doživi, kar pač doživi. Upisujete v romanu ponekod grozljivosti, ki jih je težko opisati, ki jih je težko brati, ki se jih je nam, ki tega nismo doživeli, absolutno nemogoče zamisliti. Naprimer, opis poseljevanja žensk. Ki pa ga napišete tako z mojstrskim humorjem, če lahko uporabim to besedo, oziroma z uporabo absurda. Je absurd oziroma ta humor bil način vzpostavljanja vaše distance, da ste lahko spregovorili o nekaterih stvarih oziroma o stvarih, o katerih se meni zdi, da se pravzaprav ne da govoriti? Pa to je vjerovatno tako, ali ja nisam imao nikakvu jasnu namjeru. Hoću da to napravim tako ili tako. Ja sam išao na to da napišem te situacije koje imam, ljude koje imam, u okolnostima koje imam na najbolji mogući način. Da li je on djeluje apsurdno, vjerovatno, jer to neizbježno da tu se djeluje apsurdno. Ali nisam imao nikakvu namjeru u tom. Mislim da je zapisat katastrofalna stvar da pokušava biti duhovit. To je sigurno neće uspjeti. To je kao to možda stand-up neki nešto. Ali pisac ne smije pokušavati biti duhovit. Ja nisam uopće imao u glavi to kad sam pisao da treba mi humor ovdje. Ja sam naprosto puštao te situacije ljude kako ih ja vidim u tim okolnostima, kako bi po meni bilo jedino moguće za ljude koje sam stavio tamo, da reaguju, da čuju, da govore. Tako rekao da ta isto, ne isto, ali slično. Prema svakoj situaciji bila najteža ili najlakša za opisati, svaka je teška. Jer je najlakše na tešku temu, na nesreću ljudsku, najlakše ispast patetičan. A patetika će učiniti tu temu neistinitom. Naivnom stvaravcu se čini da je dovoljno uzeti neku tragediju, neko masovno pogubljenje, ovo, ono, i onda se s tim igrati. Prodavati tuđu nesreću za književne ili filmske nagrade, šta ti ja znam. Ali to ne ide tako.
Jer upravo nema toga o čemu ste govorili, nema te slojevitosti. Čovjek kad piše o svom životu, kad uzima za osnovu svoj život, onda ima mogućnost da se s tim situacijama ponaša slobodno. Kad uzima tuđi život, on je uzeo masku. I to je onda humor ili sve drugo izgleda sasvim drugačije. Tako bih rekao. Ne vidite nas tule v studiu, vsi, ki imamo, ko ste spregovorili o patetiki predvsem. Zdi se mi kot bralki, da pravzaprav, če se spet vrnem k opisu tistemu opisu posiljevanja žensk, ki je mene osebno najbolj, Damir, smo še skupaj? Smo. Ki je mene osebno najbolj se recimo dotaknil, poleg konca seveda. Kot bralka, ja, lahko rečem, da ste našli način nagovarjanja bralca, da lahko vidi in čuti, česar sicer ne bi mogel. Ne. Kot ste rekli, s patetiko gotovo ne. Še ena pomembna oseba, ki ni oseba, ampak obstaja v vašem romanu, je vaše mesto, seveda, Sarajevo. Navdušil mi je ta opis, ne vem, kako ne rečem, povezano z vašim mestom. Velikokrat sem si rekla, ko bi jaz nekega dne znala tako pisati o svojem mestu, pa me zanima, kako se Sarajevo v vaše mladosti oziroma Sarajevo Damirja Ovčine v mladih letih razlikuje od tega danes. Kako ga je spremenila vojna? Nekad mi se čini da se jako razlikuje, nekad mi se čini da se uopće ne razlikuje i da je taj protok vremena toliko mali, kao da još uvijek u istom vremenu postoji ovo sadašnje vrijeme i ono što je bilo. Ja zapravo gledam Sarajevo, kad god ga gledam, čini mi se da u svakom trenutku vidim sve ono što je bio moj život. Ono prije rata i ono što u ratu i poslije rata i što je sada, da bi se sve prepliče stalno. Ja zapravo, mi se čini da prošlost nikad ne prolazi, da je ona stalno tu i samo se ne vidi uvijek, zato što je ljudi ne gledaju. Gledaju sadašnji trenutak. Zagledan u bilo koje mjesto i vrijeme, kao da ćemo ostati ljudi koji su bili tu, iskustva koji su bili tu. A pisac bi trebao da gleda, da traži to što je ispod stvarnosti, što je dublje od onoga što vidimo. Koliko se danas Sarajevo razlikuje od onog, ne znam. Ja sad s ove godine mogu da gledam unazad, pa čini se da ponešto razumijem. Sad razmišljam recimo o 96. i 7. godini. Kako bi danas se s ovom pameću postavio u tim godinama. Kao da sad ono razumijem, kao malo razumijem ono. A ovo ću možda malo razumijeti za 10 godina. Kasnim kao ovaj zvuk na ovom Zoomu. Ja, dobra primerjava. Ja. Mislim, da pa vsi v svojih življenjih smo malo pozni včasih. Tudi v letih se lahko meri ta naša poznost. Ja. Kaj pa ljudje? Torej, govoriva o mestu ali o ljudeh? Kakšni so ljudje danes v primerjavi s ljudmi vaše mladosti? Mislim da je jedan veliki problem, možda jedini problem koji čovječanstvo ima, a to je pohlepa. Da on raste. Da raste. Pohlepa, sebičnost, oni rastu i ljudi ne postaju svjesniji toga, nego postaju nesvjesniji toga. Čini mi se da se to promijenilo, da je i u ona vremena toga bilo, ali ja makar sam manje vidio ili sam manje shvatio, a danas da to više vidim i kao da više shvatam. To da su ljudi opsjednuti sobom, opsjednuti imanjem, opsjednuti funkcijama, što se nekad govorilo u socijalizmu, ulogama, autima, stvarima koje su mjerljive, koje govore o položaju prema drugim ljudima. Možda naprosto zato što sam ja stariji, pa mi se čini da jasnije to vidim, da je to. Torej,
ne, Sarajevo, kar se tega tiče, nič posebnega. Isto kot Ljubljana, isto kot, ne vem, Pariz, London. Čini se da je kod Sarajeva specifična stvar to, taj opći, dosta čest, skoro u pravilu prisutan osjećaj društvenog neuspjeha. I česta priča, česta slika koju svi ponavljaju, djeca koji ne znaju, što skoro ne znaju ni svojih imena, kako bi rekao Tinujević. Do onih koji svašta su prošli, sličnu priču pričaju kako kod nas nešto ne valja i kako bi trebalo bolje i kako je život negdje drugo bolji. Ali ne da smo mi to krivi, nego nam je to neko drugi. To je jedna, čini mi se, stvar prisutna u Sarajevu. Makar ovdje jakše osjetim, možda je prisutna i na drugim mjestima. Mislim da se kod nas osjeti taj neki feeling da je život negdje drugo nešto bolje. Što ja mislim da nije, ali nije ni važno što ja mislim. Postoji ta ideja. Stvarnost u onome što se tiče države, politike, škole, ovih domova zdravlja i bolnica i toga, gradskog saobraćaja i saobraćaja uopće. Ona to nekako se trudi to da potvrdi. Taj osjećaj neuspjeha. Proti koncu sva, Damir, se vrneva še malo na knjigo. Zanima me odziv, kakšen je odziv okolice bil, ko ste objavili, ko sem bil Hodža. Pa zanima me tudi, če je pisanje spremenilo vas. Torej, a je pisanje spremenilo okolico in ali je pisanje spremenilo vas? Mene je definitivno promijenilo. Promijenilo u smislu da imam osjećaj da sam jedan važan posao uradio, najbolje što sam mogu u tom trenutku. I da je taj posao koji sam tad radio pišući, da je on suština mog života. Sve druge stvari koje su bile posao, rad moj na raznim mjestima, one su bile važne u tom trenutku, prošle su i tako dalje. A ovo je posao koji mislim da određuje moj život. U tom smislu me je promijenio, dao mi jedno neuporedivo iskustvo pisanja, objavljivanja, reakcija i posljedica tog pisanja, koje su za mene odlične. Tako da uživam u tom. Mogu reći da je pisanje i objavljivanje ovog romana za mene dalo zapravo ogromno zadovoljstvo. To je suština. Dalo mi je zadovoljstvo koje se ne može mjeriti s drugim zadovoljstvima posla. Jer je književnost zapisa na kraju krajeva kao što pretpostavljam da je donekle za krojača pravljenje kaputa. Stvar koju ti možeš uraditi i koja ne zavisi ni od kog drugog. I kad je uradiš, onda samo ostaju reakcije drugih ljudi. Ali ti si uradio u tom trenutku najbolje što si imao, trudio se cijeli život i onda si zadovoljan. Tako da sam ja zadovoljan. Ne svakom rečenicom, ali sam zadovoljan tim da što sam imao pameti da. Tako da me to u tom smislu pisanje me ojačalo, da. Kaj pa okolica vaša? Vaši ljudje? Da. Mislim da me sad ipak većina ljudi koji me znaju onako, da je to stvar s kojom me povezuju. Što mi je milo. To je ipak najbolja stvar koju sam uradio. Mislim što se tiče posla. I to je baš nešto što mi treba. Volio bi da me svi ljudi na kraju koji me znaju i ne znaju da me vide kao pisca tog romana, još makar jednog romana koji sam napisao. Eto, to sam ja, to je najbolje što ja mogu. Še kakšen roman? Ste sami me napeljali na to vprašanje? Jeste. Evo, slažem onaj DTT i kako će izgledat naslovnica, kako će to sve izgledati. Tako da mislim da je vrlo blizu.
mada još uvijek nisam riješio sve situacije do kraja, ne mogu da razmišljam o tome šta će to značiti s Gogravim, a bit će i tu što šta, ali moj odnos sa likovima, sa situacijama, sa vremenom o kojem pišem, došlo je skoro do kraja, tako da se pozdravljam se s tim svijetom. Čas naj priganja, jaz bi še z vami klepetala, ampak mi režija, če bi lahko videli poslušalci in gledalci in vi, režija, listki grejo pred mene. Zato zadnje vprašanje. Zgodovina nas uči, jaz mislim, da nas ne nauči nikoli, vojne potekajo širom sveta tudi danes, ali sploh kaj se lahko bi naučili, pa se nočemo iz izkušnje Sarajevske vojne. Šta možemo naučiti iz tog iskustva? Če sploh. Ako sam dobro razumio pitanje, šta možemo naučiti iz toga? Gledano iznutra, iz ovog iz Sarajeva, ja bih rekao da možemo naučiti da Sarajevo je puno ljudi pomoglo da preživi, da opstane, da napravi zgrade, da popravi vodovod, da obnovi fasade, tako da. Ali moj zaključak bio nema niko da nam pomogne i ne treba da bude. Gradovi zavise od ljudi koji žive u njoj, kao što ljudi zavise sami od sebe. I očekivati od bilo koga da riješi problem rata ili mira, problem ekonomske situacije ovdje, gradskog saobraćaja, bilo čega što čini ljudski život, to je nemoguće. Sarajevo je imalo iluziju da će doći neka američka vojska, ova vojska, ona vojska, da će nam pomoći iz nekog nama znanog razloga. Ali nije toliko ili je vrlo malo. Tako da sve zavisi od nas. To mislim da je to iskustvo Sarajeva. Čemu nas uči. Moramo mi sami sve. Damir Rovčina, hvala lepa za vaš čas. Zelo lepo je bilo poklepetati z vami. Malo sem imela sicer težav, včasih nisem dobro slišala, ampak nič ne de. Glavno, da so naj slišali poslušalci, gledalci. Srečno, lep pozdrav v Sarajevo. Mahamo si, srečno. Grudu pred oca, ispred ulaza, a majka jedva do auta preko prilaza. Pa ona sama na brijegu, iza stakla, skorenog od mraza. Sa radija, indeksi i tuga, 92. Te počela, a duga, vjetar naglo s juga. Iza njega škola i pruga, 92. Tek počela, a duga, vjetar naglo s juga. Sa radija, indeksi i tuga. Na djevojci i riječi o Bogu i majci. Oči njegove majke plahtom pokrivene, otac iz sjene zagledan u prozore bolnice. U proljetno jutro on biciklom do kraja svoje ulice, pa sa njom do grada
pa do Grbavice 92. Tek počela Aduga, vjetar naglo s juga, iza njega škola i pruga. 92. tek počela Aduga, vjetar naglo s juga, Saradija, indeksi i tuga. Midva za strojem. Pločevina reže v dlani. Nosiva pol nadstropja, odloživa, nosiva, odloživa, naloživa na tovornjak, ki se je primaknil čisto k zgradbi. Sopara. 3 otroci, vključno z dečkom z žogo, mirujejo v senci. Naložimo stroj, 2 omari, štedilnik, na katerem piše Končar, na kovinski etiketi pa Zagreb, izdelano v Jugoslaviji. Potem morava dol prinesti še trosed, ki ga razstaviva, dvosed, ki mu samo snameva del, na katerem se sedi, in 6 kuhinjskih stolov, ki imajo na spodnjem delu sedala napisano Konjuh Živinice. Zadnji pride na vrsto zamrzovalnik. Popoldne svetlo. Kosilo zamuja, zato nam prinesejo ohlajeno čorbo s fižolom iz vojaške menze. Kurir govori komandirju, da je to poslal vojvoda Veljko, sporočil, da je to posebej za Turke. Čorba redka in mrzla, ne rabiš praška, da bi pomil posodo. Tromblom prileti na del Splitske, ki se vzpenja proti Beogradski. Dim se nakratko zabeli na asfaltu. Vse natovorjeno. Tovornjak po Radnički proti Vracam. Midva minuto na robniku, potem naj delovodja priganja, naj se umakneva, ker padajo granate. Pred vhodom na Splitski, v katerem počivamo, se od nekod prikaže kurir. Mlajši od mene. Videti je, kot da je imel težave z dohajanjem učnih programov. Nekaj šepeta komandirju. Ta pogleda na uro, premakne ramena, pokaže na uro, kurir pa odvrne nekaj takega, kot da tudi on pri tem ne more nič, pa tudi vpraša ga nihče nič. Šef nama pomaha. Midva za njim čez Zagrebačko, pa mimo šole proti paviljonom. Na številki nekaj in 60 potrkana težka vežna vrata. Odpre nekdo, ki skrušeno razlaga, da je poverjenik. Pokaže proti kleti. Spodaj nekaj zavito v odejo. Mrak na stopnišču. Truplo v pregrinjalu. Šef vpraša, kdo je in kako je do tega prišlo. Tisti tiho, da je to dober sosed. Neki ljudje so bili pri njem v stanovanju, samih ni niti videl, niti slišal. Da se je slišal jok in vpitje, da je nekdo navijal to, Miki, to stari. Potem pa je vse obstalo. Poklical je drugega soseda, ki je pri milici, in prišli so, rekli sosedom, naj nesejo truplo dol in počakajo na civilno zaščito. Tako je tudi bilo. Zgrabiva za rjavo pregrinjalo, sledovi sveže krvi. Med zgradbami se s hrupnim motorjem prebija modri kombi. Voznik poda roko komandirju, pa še meni. Reče, da sva stara sodelavca. Nosiva zavitega moškega, jaz držim za roke, glasbenik pa pod rameni. Voznik odpre zadnji del kombija, malo upogibamo noge, spuščava, nameščava, on zapre vrata, se vrne za volan, komandir poleg njega. Midva v srednjo vrsto. Izveže nekdo priteče. Ženska joka in upije moževo ime, pretepena in razmršena. Druga jo drži, miri in prosi, naj se vrne. Avto počasi spelje. Nikogar na okoliških oknih. Pusto med zgradbami. Ženski na stopnicah pred vhodom. Obrnem se.
Ženska, ki je jokala, je zdaj na tleh. Desna roka se premika, druga sklonjena nad njo. Odprta okna kombija. Šef upre pogled na cesto, kadi in sope. Voznik dodaja plin proti vracam in ne spregovori, dokler se ne začnemo vzpenjati na Trebevič. Odzgoraj transporter. Nakratko nas pozdravijo z mahanjem. Tisto pokopališče v Donjih Miljevičih je aktivirano, tako da bo dobilo tudi muslimanski in katoliški del. V zadnjem delu stavka čisto stiša glas in reče: kaj hočeš, vojna je, ne odločava midva, Miro. Bolje, da ljudi pokopljejo, kakorkoli že, kot pa da jih sploh ne. Izpuh tako votov, da gora ječi. Popoldansko sonce nad mestom. Mitraljez od osmic, potem pa eksplozija minometne granate. Skozi odprto okno se svežina z vrhov borov spušča na cesto. Truplo v zadnjem delu drsi in se naslanja na vrata. Pri tabli, na kateri piše vrh Trebeviča 8 kilometrov, upočasnimo, potem pa desno. Na makadamu previdno okrog kamenja. Voznik z levo roko signalizira, da je z zgornje strani ceste. Pot se oži. Človek s puško pred nami. Z desno roko drži kalašnikov. Še dva pod cesto, naslonjena na drevo. Šef razlaga. Tisti pokaže naprej. Tudi naju nezainteresirano pogleda in se nagne z zunanje strani, da vidi, kaj je v zadnjem delu. Šofer pokaže na cesto. Kri pod glavo na odeji. Temno rdeča na rjavi barvi. Truplo na travo. Voznik vzel ven kramp in lopato. Komandir vzame kramp, si nadene opasač s pištolo, drugi moški nosi avtomatsko puško. Midva s truplom po strmi strani. Zastaneva, nadaljujeva, zastaneva, sopeva. Strmina se zmanjša in skoraj izgine. Sonce je šibkejše. Veter upogiba vrhove borov. Vonj gora, čist in močan. Srajco imam prepojeno s potom. Ko moškega znova spustiva, si odpnem še en gumb. Še naprej proti pečini. Paziva. Šef pade na kolena. Prekriža se. 3 trupla. 2 moška srednjih, eden zrelih let. Eden brez čevljev, eden v kavbojkah, tretji je imel pulover čez srajco s kratkimi rokavi. Eden je ostal z obrazom obrnjenim proti nebu. Leva stran glave razbita in kri se je strdila. Drugo truplo obrnjeno na bok, kri strjena na zadnjem delu lobanje. Spustita. Komandir vstal. Glavo povesi na prsi, potem pa jo dvigne proti nebu. Veter se je ukrepil. Kristus Bog, križani in sveti. 5-krat ponavlja besede in kretnje. Potem vstane in nežno obrne truplo, katerega glava, očitno zadeta od blizu, gleda proti zemlji. Premika ustnice in šepeta besede, med katerimi tu in tam razločim imperfekt. Tudi ona dva sedeta. Voznik misli, da je tole sveže in da je verjetno zato tam tista straža, ki nas je ustavila. Glasbenik pristopi, se nagne nad vse 3 obraze in reče: ti so iz Đura Salaja. Nekdo jih je dobil na piko in evo.